Pa na festivalu Elira učestvujem drugi put. Pa predstavljam se jednom novom pesmom. Ali pesma se zove Jedan mali grad. Melodiju napisao Zoran Vlajić, a tekst je napisao Berko, znam da se Berko zove, ali iz Australije poslao tekst. Reci nam, kako su do sada vaše iskustva na ovom festivalu, jeste li zadovoljni i šta očekujete večeras? Pa da vas očekujem jednu od nagrada sigurno, ali ovo je dobro u nedostatku festivala. Nedostatku koji se više ne održavaju. Ovo je jedan deo da se održi naša, kako da kažem, ona stara pesma, stara muzika.